Dečki, čestitam. U tvojim rukama bila je vaša pobjeda na kraju, tako se ispostavilo. Ne znam kako se osjećaš, ja ti čestitam na ovim koševima i na vašoj pobjedi. Da te čujemo. Hvala vam, ovako, jedan deo mene ipak može se reći da žali, zato što mislim i da žali, ali sportski pobediti, ali ipak ne osjeća se baš Pirotno, zato što je to protiv Pirota, ja ipak mnogo volim ovu ekipu Pirota, igrao sam neke lepe trenutke, svoje igračke sam proveo ovde i dolazim često i posećujem ovde i mnogo volim prvenstveno publiku koja dolazi da bodri ove igrače. Danas je bila teška utakmica i za nas, a i za Pirot, s tim što mi sada sa ovom pobedom imamo možda neke eventualne šanse da izborimo opstanak, moramo da se potrudimo, jako loše igramo još od početka sezone, imamo dobru ekipu, ali nekako izostaje taj neka timska kolektivna igra, tako da se ja se nadam da ćemo nekako uspeti da izborimo to. A što se tiče Pirota, ja mislim da su oni sjajni profesionalni momci, dobar klub, stabilan i da je postao stabilan B-ligaš. Tako da ja želim sve najbolje klubu i vama takođe. Pirot vam je malo pomogao svojom igrom? Pa pravo da vam kažem, mnogo iskreno, grešaka bila. Mi smo se trudili. A vama je išlo, neke trojke su bile. Neočekivano smo malo igrali bolje u odbrani nego što inače igramo i uspeli smo malo da iskorigujemo taj broj poena, tako da mislim da je Pirot odigrao svoju igru, da smo mi odigrali možda na malo više nivo nego što inače igramo. Ne razumijem ovakvom igrom da se nalazite tu gde ste. Pa pravo da vam kažem, ja vam kažem, to je najviše izostaje timska igra. I u ovoj utakmici se videlo po nekim detaljima da mi nemamo tu timsku igru, da tražimo individualno rešenje, ali u suštini kao sklop individualaca, ovo je sigurno jedna od boljih ekipa u ligi, to budete ubeđeni. Miloše, čestite. Hvala vam puno, srećan put. Vidimo se. Vidimo se, čao.